Тео посади на мене и он сам себе ранио. Но како човек може сам себе ранити? Тако је то дошло. Све је могуће. Он је перо пистол на мене, овде баш, и реко ми да ће ме убити. Ја сам фатио за руку, чим сам фатио за руку, пуцао је, почео да пуца на један стол. И види се кад је метак погодио стол и овако. Ispaljeno svih šest metaka? Šest. Čujem da šest su ispaljene. Ti nikad nisi otao pištolj iz njegove ruke? Ne. On je držao pištolj u ruku. Dok sam ja fatio za ruku i išli smo ovako, palio smo dvojica u zemlju. Pa smo se opet, ne znam i sam kako je do toga došlo, samo znam kad je on pao. Babovićem. Aser Šatri je bio pozvan na razgovor zbog nekih nedozvoljenih radnje za koje se raspolagalo pod akcijom. Pri tome nije priveden niti je, nego jednostavno pozvan na razgovor. Pa on je došao, seo je, ponudio sam ga cigaru, odbio je, kaže ne pušim. Razgovor je tekao, ja sam pre sobom imao list papira kao što je uobičajeno. Ljudi, što je moj čast se...